Vaterpolistkinje Vojvodine prvi put u klubskoj istoriji osvojile su državni šampionat. Uspeh je došao nakon pobede u Kupu Srbije gde su mlade sportkinje u finalu savladale Palilulu. O utiscima sa takmičenja sa našom novinarkom Ljiljanom Hajdin koja se nalazi na bazenu na Slanoj Bari. Ljiljo, s kim su vaterpolistkinje Vojvodine igrale u finalu prvenstva Srbije i kakvi su im sada utisci? Sonja, vaterpolistkinje Vojvodine u finalu play-offa u dvomeću sa Crvenom zvezdom slavile su ukupnim rezultatom 27-22. Više detalja čućemo od trenera Slađane Drezgić. Slađana, dobroveča, hvala što govorite za razglednice. Iako je drugi meč pripao Beograđankama, vaša ekipa dominirala je u prvom meču, imale ste, odnosno time ste osigurale sebi titul. Dobro, da, ja sam pre generalno prve finalne utakmice rekla da mi idemo trofej da uzmemo u Beogradu. Mislim da je generalno tu i pala cijela priča. Tu utakmicu smo dobili rezultatom 14-8. I baš ističem evo već par puta da mi je jako žao što ljudi nisu imali priliku da vide tu utakmicu, jer iako sam rezultat to nije pokazivao, devojke naše su, sam meč je bio izuzetno onako težak i naporan, ali naše devojke su bile fantastične u svim aspektima igre. Što se tiče druge utakmice, prosto negde u glavama se znalo onako da je ta razlika onako, ajde da kažem, nije nedostižna, ali da treba onako protivnik dobro da se pomuči da bi dostigao taj 1+7 golova da bi nas pobedio. Ipak smo mi igrali kući na našem terenu i pred našom publikom. Došlo je do tog pada u igri, pogotovo u toj našoj odbrani koja nas je krasila generalno cijele sezone. Ali ono što je najbitnije, one su uspele da sačuvaju taj rezultat i samim tim da finiširaju sve i da podignu pehar koji prosto je upisao istoriju kluba u 85 godina. Pričamo o seniorkama kluba. Iza nas može da se vidi i dece koji su članovi vaterpolo školice. Kako neko može da vam se priključi? Pa za početak dovoljno prvo da kontaktiraju klub. Čak mogu da nađu i lični moj broj telefona da se upute na mene. Ja konkretno govorim o devojčicama što se tiče vaterpola. Prvenstveno potrebno je da znaju da plivaju, znači samo da preplivaju bazene, moraju da znaju stil. To će učiti kod nas ovde u školici, eto vidi se ovde dosta deci, isto tako i sa moje leve strane, se upravo nalazi školica vaterpola za devojčice. Da li je bitan uzrast? Pa otprilike neki 7 godine, onako ta neka donja granica gde je potrebno dete onako na vreme da se upiše. Hvala lepo, Slađana. Sa nama je i direktor kluba Marko Ćuk. Marko, postignut je istorijski uspeh. Tako je. Eto, pretpostavljam da se niko od ljubitelja vaterpola u Novom Sadu nije nadao da će Vojvodina u ženskom vaterpolu osvojiti duplu krunu, to jest kup i prvenstvo. Mi smo se potajno nadali ovde u klubu i radili smo sve kako bi do tog uspeha došlo. Eto, kažem, devojke su nas sve obradovale i za sve nas ovo je samo još jedan motiv više da i u budućnosti nastavimo s ovim rezultatima. Vi iz prve ruke možete da nam kažete, smatra li se u našoj zemlji vaterpolo ipak kao isključivo muški sport? Pa dobro, pretpostavljam da je tako, sigurno je tako. Ljudi su navikli prevashodno na rezultate naše muške reprezentacije koja već godinama unazad je neprikosnovena u svetu vaterpola, međutim, nepravedno su i devojke tu izostavljene. Mislim da je ova godina pokazatelj da i ženski vaterpolo u Srbiji treba da živi i treba da postoji, da treba da svi zajedno da neki dodatni napor učinimo kako bi se on podigao na još više nivo. Hvala vam lepo. Sa nama su naravno i članice tima. Jedno čekamo da čujemo njihove rezultate i njihove utiske. Nikolina, Anja i Anja. Evo prvo Nikolina, ti si igrala u meču sa Crvenom zvezdom. Kako je bilo? Pa bilo je, iskreno kažem, teško. Mislim, spremale smo se baš posebno za tu utakmicu. Nismo očekivale zvezdu u početku. Čekale smo Palilulu, ali zvezda nas iznenadila svojom dobrom igrom. Uspele smo stvarno da odigramo kako treba, jer kažem, spremale smo se i prošlo je kako smo očekivale. Pretpostavljam da si u druge dve devojke očekivale dobre rezultate. Anja, koliko se ti dugo baviš ovim sportom i da li je ovo bio, pretpostavljam da nije prvi put igraš protiv Crvene zvezde, ali je li bilo posebno teško u finalu? Dobar dan. Treniram, ja mislim, 8 godina, ne znam sad tačno. Do sada ove dve utakmice sa Crvenom zvezdom su bile izuzetno teže nego prethodno u celoj ligi. I bukvalno slušale smo trenerove instrukcije i trudila se maksimalno za što smo se spremale da bi ostvarile ovaj cilj. I
sva sreća, uspele smo u tome. Anja, jesi li i ti učestvovala? Da, Zvezda je neverovatan protivnik. Ja mislim da smo ovim rezultatom pokazale da smo zaslužne duple titule i mislim da smo prevazišle sve ciljeve koje smo sebi postavili ove sezone. Dupla titula u vašim rukama definitivno zaslužena. Za kraj, šta su dalji planovi, Nikolina, možeš ti nam? Pa dalji planovi su vredno treniranje i osvajanje i sledeće godine duple krune, tako da idemo ambiciozno. Pa čeka nas regionalna liga od srede, tako da to će biti jedno lepo iskustvo za nas. Nećemo otići previše ambiciozno, ali svakako da ćemo se potruditi da osvojimo što bolje plasme. Ali mi ne sumnjamo u vas, devojke, hvala vam lepo. Dakle, devojke, ostavljamo da razmišljaju o budućim planovima, želimo im sreću u svim budućim takmičenjima i toliko od dežurne ekipe iz Slane Bar Studio.